Povodom svečanog otvaranja novog stadiona u Leskovcu, koji će se održati tokom aprila meseca, ovom prilikom bih želeo da dam svoj mali doprinos u realizaciji ovog velikog projekta. Zapravo odsviraću folklornu narodnu igru iz okoline Leskovca, a sve u cilju što svečanijeg i što lepšeg dočeka ovog događaja. Prvi stadion u Srbiji je izgrađen po najvišim UEFA standardima na kome će moći da se igraju utakmice međunarodnog karaktera, podstaći će sveukupni razvoj grada na Veternici, ocenio je Marko Blagojević, ministar za javna ulaganja. Za ovo nije samo jedino fudbalski stadion. Ovo bi trebalo da bude dom sporta i ne samo Leskovca, nego čitavog regiona, svih opština, lokalnih samouprava koje gravitiraju Leskovcu, jer ovde ima mesta ne samo za fudbal i fudbalere, ovde ima mesta i za druge sportove, ovde ima mesta i za druge sadržaje, tako da se nadam da će zadovoljstvo svih nas, ljudi u Leskovcu, ljudi u regionu, a posledično i nas u Republici, ovaj stadion biti spreman da na njemu prva utakmica bude odigrana tokom aprila meseca. Svakako najatraktivnijih folklornih igara jesu igre iz Šopskog regiona, odnosno Šopske igre. Ja ću ovom prilikom odsvirati samo jedan mali segment, tačnije uvod u Šopske igre, iz prostog razloga da ne bih pravio buku u zgradi i da ta svirka ne bi trajala 45 minuta, naravno, pošto je u pitanju koreografija. Dakle, jedan mali isečak iz Šopskih igara. Thank you.
toliko za ovaj put. Pa evo, setio sam se muzičke škole i tih nekih melodija, pa ću u tom kontekstu osvirati jednu kompoziciju, mađarsku igru broj 5 od Johannesa Brahmsa. Dakle, potpuno je drugačiji vid sviranja od naše narodne folklorne muzike, dakle nema ornamenata, nema trilera, pa ja se nadam da ću uspeti da opravdam očekivanja, nadam se da neće biti zamerki ukoliko bude neki grešak. Eto, toliko, pa da pređem na posao. Pokušat ću da odsviram klasično balkansko oro, zove se narodno oro, i ono što bih napomenuo jeste da ja stvarno nemam vremena da se studioznije posvetim harmonici i da detaljnije vežbam i da sviram. Naravno, dosta toga mi je ostalo u sećanju, to je jednostavno kao vožnje bicikle, ne može tek tako lako da se zaboravi, ali znam naravno da tehnika nije ona prava i da to uvek može mnogo, mnogo bolje. Sam jednu priču o izgradnji novog stadiona u Leskovcu, želeo sam da povežem harmoniku i fudbal, pa sam prikazao snimke gradilišta i odsvirao folklornu narodnu igru iz Leskovca. Ovoga puta hteo bih da bude malo duhovit, da ponovo povežem fudbal i harmoniku, pa vidjet ćemo da li će u tome uspjeti. Thank you.
Eto, toliko, da budem kratak, dakle, Robert Prosinečki i tako dalje, pa kome se svidi, svidi. Pozdrav! Nisam neko vreme svirao harmoniku od kada sam nabavio novi instrument i nekako sam se sledom okolnosti na internetu setio jedne folklorne melodije, reč je o kolu Čačak. S obzirom da će Čačak biti prestonica kulture tokom čitave 2023. godine. Pa eto, to je moj kraj, da kažem, Zapadno-Moravski basen. Još jednom ponavljam, ja sam iz Gornjeg Milanovca, ali to je sve tu blizu, tako da to sve nekako doživljavam kao svoj kraj. Thank you.